С нами Биван Дан, Биван Дан, Биван Дан. Певай, Ольга, са нама, роден дан, роден дан. Живела, живела, и срећна нам била. Живела, живела, и срећна нам била. Живела! Jače to! Bravo, bravo, bravo! Bravo! A uspelo, a? Olga, jel ti se dopalo? Ajmo pa još jednom. Još jedna strofa ima. Mora da upalimo još jednom. Dve strofe. Ajde da upališ još jednom. Pazi, Nadu, nemoj da upališ kosu. Jer mi ti nisi baš vičan ovo. Evo ga, bravo. Ja sad drži uspravo, tako? Bravo, si na vežbo, odlično, pa na vežbo, nego. Znači, drži se uspravo. Uvijek ako brzan. Nego? Ajde, da idemo. Nam dugo živiš ti, živiš ti, živiš ti. To ti žele drugovi, drugovi, drugovi. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! O, to duvaj, bravo, bravo. Bravo, odlično, obe sto. Sad će polako da isečemo. Pa da posluži.